Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture nastavilo sa projektima koji su početi u prethodnoj vladi i verujemo da smo dali veliki doprinos uspesima vlade u prvih 100 dana. Od najznačajnijih infrastrukturnih projekata koji su ili završeni ili započeti u prvih 100 dana, najvažnije je izgradnja železničke obilaznice oko Niša, vrednost te obilaznice oko 153 miliona evra i u prisustvu predsednika Republike i ambasadora Evropske unije počeli smo sa izgradnjom obilaznice, to je više decenijski san građana Niša, konačno će pruga biti izmeštena iz samog centra grada i Niš će naravno uz brzu prugu koja će se graditi prema Beogradu i prema Skoplju postati značajno saobraćeno železničko čvorište, a više neće biti opterećen sam centar grada. Pored toga, kada smo već kod Niša, mi smo pustili u rad terminal krajem jula, terminal novi na aerodromu Konstantin Veliki, vrednost tog terminala je 33 miliona evra, kapacitet je 1,5 miliona putnika, nas čeka još dosta posla na samom aerodromu, kao što je uređenje poletno-sletne piste, rušenje starog terminala koji će zajedno s ovim novim činiti celu zgradu, ali sada je aerodrom Konstantin Veliki konačno dobio apsolutno sve ono što imaju drugi aerodromi, komfor, i ljudi koji koriste taj aerodrom moći će da uživaju komfor kao što recimo uživaju putnici na aerodromu Nikola Tesla. Pored toga, u Srbiju je u maju mesecu stigao prvi od 5 novih kineskih vozova Soko. Kupili smo 5 brzih kineskih vozova, vrednost tog projekta je 54 miliona evra. Prvi voz je već u Češkoj na homologaciji, gde će biti sertifikovan za standard Evropske unije. Mi očekujemo da se za oko godinu dana taj voz vrati u Srbiju, kada će početi da pristiže ostali vozovi. Tako da ćemo na brzoj pruzi između Beograda i Subotice, a kasnije i Budimpešte, koristiti brze kineske vozove koji će biti sertifikovani za sve evropske standarde. Takođe, u prvih 100 dana završena je izgradnja pruge između Novog Sada i Subotice, brze pruge. Ona je konstrukcijno završena i počele su 1. augusta statičke probe na samoj pruzi. Prvo se raditi statičke probe, pa dinamičke probe, da bi od sredine oktobra počeli sa testiranjem pruge, da bi ona do kraja godine bila puštena u saobraćaj, tako da je u prvih 100 dana vlade završena sama izgradnja pruge. Stanica će se još raditi do novembra meseca, ali sama pruga će biti završena. Kad već pričamo o samoj brzoj pruzi, pustili smo, odnosno završili smo rekonstrukciju železničke stanice u Novom Sadu, ona je rekonstruisana zaista, ima puni komfor za sve građane koji koriste, građanke i građane koji koriste tu železničku stanicu. Pored toga je završena i rekonstrukcija prevodnice u sastavu hidroelektrane Đerdap 2, to je prevodnica za brodove, vrednost tog projekta je 31,5 miliona evra ona će omogućiti za recimo oko 25% povećanje kapaciteta i brzine saobraćaja na samom Dunavu, što će naravno značiti dosta za korišćenje samog Dunava i tome da Srbija možda ima dosta koristi od korišćenja svojih reka. Kad je u pitanju Air Srbija, tu smo posebno ponosni iz ovih prvih 100 dana, jer mi smo uspeli početkom maja ove godine, već smo imali milionitog putnika, mi smo proširili flotu, znači dolaskom 9. i 10. aviona koji su 15. maja i 14. juna stigli u Air Srbiju. Pored toga imamo povećanje broja putnika za preko 5% i na taj način obaramo sve rekorde koje je pitanje Air Srbija i nastavljamo sa našim planovima, jer ćemo već u septembru početi da letimo novim avionom za Kinu. Mi očekujemo u avgustu mesecu da stigne jedan širokotrupni avion, tako da ćemo proširiti destinacije na kojima leti Air Srbija. To su inače najveći rezultati, ali bilo je nekih drugih, možda manjih rezultata, ali koji su značajni, recimo završen je most kod sela Vojska u Svilajncu. To je inače prvi most između dva svetska rata koji je napravljen na Velikoj Moravi na teritoriji opštine Svilajnac. Vrednost je negde preko 7 miliona evra, ali kažem, on nije tako, taj projekat nije finansijski tako veliki, ali je veoma značajan kad je u pitanju premošćavanje reke i omogućavanje bolje komfora života ljudi. Kad smo već kod komfora života, nastavljena je odlukom, znači usvajanjem odluke o kreditiranju Narodne skupštine Republike Srbije, počela je druga faza Čiste Srbije. Mi smo već počeli da gradimo nekoliko projekata, u svakom slučaju novih 9 lokacija se radi Čista Srbija, znači kanalizacija u Čistoj Srbiji. Ukupno je
9 postrojenja za preradu otpadnih voda, vrednost čitavog projekta preko 216 miliona evra i ukupno će 51.000 domaćinstvo dobiti kanalizaciju. Već radimo prvu fazu, da imamo 14 lokacija, da radimo preko 680 km kanalizacije, preko 25 postrojenja, ekvivalent te prve faze 195.000, znači sa ovih 50.000 već je 250.000 ljudi u Srbiji u narednom periodu dobiti kanalizaciju. Ono što je takođe važno, to je da smo u prvih 100 dana počeli radove na pruzi Beograd-Niš, brzoj pruzi, radovima na tunelu broj 4 na deonici Stala Đunis. Taj projekat je bio završen ranije, finansira se striktno iz budžeta Vlade Republike Srbije, već je bio raspisan tender, tako da smo uspeli da taj projekat završimo. Umeđu vremenu očekujemo u septembru da se raspišu tenderi za izvođenje za drugu i treću deonicu i za nadzor, ali je sami radovi na pruzi su počeli izgradnjom tunela Stala Đunis, tunela broj 4 na deonici Stala Đunis, kao što je počela da se gradi i pruga Slobovica-Lužnica, to je pruga u Kragujevcu, i završen su projekti rekonstrukcije pruge Pančevo-Subotica, to je paralelna pruga sa brzom prugom, i završen je projekat rekonstrukcije pruge Vrba-Sombor. I kao što možete da vidite, Ministarstvo građevinarstva zaista ima dosta rezultata kad je u pitanju, zaista dobrih rezultata kad je u pitanju prvih 100 dana. Ja sam siguran da ćemo u narednom periodu nastaviti sa realizacijom svih ovih projekata, da ćemo na svakom nekom novom prolaznom vremenu kad je u pitanju vlada moći da kažemo da kad je u pitanju infrastruktura mi nestajemo i zaista se projekti realizuju jedan za drugim. Ono što je najvažnije, to je da se prati postojeća dinamika radova, jer postoje sve, zavisi sve od terena do terena. Recimo, mi imamo dosta problema na tunelu Munjino brdo, kad je u pitanju Požega Pakovraće, taj deo, poslednji deo deonice Miloš Veliki, trebalo je da bude završena kompletna deonica do kraja godine. Ona će biti završena izuzev tunela koji će biti probijen i mi očekujemo da ćemo do maja sledećeg godine pustiti tu deonicu, jer je to naprosto geologija takva. Tako da, ali zato recimo ima drugih deonica na kojima idu brže radovi. Recimo, na Dunavskom koridoru mi ćemo do kraja godine pustiti skoro 40 km, a iako je bilo planirano 30, i mi očekujemo da se Dunavski koridor, znači tamo od autoputa Beograd-Niš, pa preko Požarevca, Velikog Gradišta i Golovca, završi do septembra sledeće godine, i to je, recimo, skupo velike godinu dana pre rok, malo čak i više. A ova pruga o kojoj smo malo pregovorili, Beograd-Subotica-Novi Sad, će biti završena godinu i po dana pre roka, ona će do kraja godine već biti u funkciji. Pored toga, očekujemo da ćemo kad je Moravski koridor u pitanju, imali smo određenih problema oko eksproprijacije na delu Kočačka, sad je to rešeno, ali smo ubrzali radove prema Vanjačkoj banji, tako da ćemo mi ove godine već završiti, spojiti i Trstenik i Vanjačku banju na mrežu autoputa. Tako da svaki projekat je priča za sebe. Negde ima problema koji su objektivni, negde su subjektivni, ali trudimo se zaista da u razgovoru sa izvođačima te probleme rešavamo i da se ti projekti realizuju. Najvažnije se od ove godine završi 160 km autoputa i brzih saobraćajnica, to je ono o čemu sam malo pregovorio, to je plan koji je predsednik izneo, mi treba da završimo do 2026. godine skoro 480 km. Ono što je važno, što su nove stvari, mi ćemo do oktobra meseca izdati građevinsku dozvolu za dve nove deonice puta, jedna je sektor C, nastavak obilaznice oko Beograda, mi smo, znate, kao što sami znate, završili do Bubanj potoka i sada treba da se spoje Bubanj potok i Pančevo sa novim velikim mostom kod Vinče, ali ćemo za prvih 5,5 km uspeti da izdamo građevinsku dozvolu, to projektuje CIP, i mi ćemo u oktobru imati građevinsku dozvolu znači od petlje Bubanj potok do petlje Boleč sa dva tunela, tunel i sa ta tunel Leštane i tunel Bubanj potok, i tako ćemo spojiti obilaznicu sa Smederevskim putem, što će omogućiti da se rastereti ulaz u grad kroz bulevar Kralja Aleksandra. Pored toga, do novembra mesta ćemo izdati građevinsku dozvolu za 82 km prve deonice brze saobraćajnice Karađorđe, koja počinje kod Malog Požarevca na autoputu Beograd-Niš i onda ide preko Mladenovca, zatim Aranđelovca i sve do Čibutkovice, znači na autoputu prema Miloš Veliki. To su novi putevi koji će biti završeni, odnosno novi projekti koji će biti završeni. Takođe očekujemo da do kraja godine imamo izvođače za drugu i treću deonicu brze pruge Beograd-Niš, tako da bi u narednoj godini mogli da počnemo izgradnju pruge.
druge i naravno da završimo i ove druge projekte, kao što je, znači, završit ćemo do septembra meseca, spojit ćemo Valjevo sa autobusom, znači završit ćemo i Vjerak, Lajkovac kompletno, to su tih preostalih 5,8 km. Do kraja godine će biti završeno 54 km brze saobraćajnice Šabac-Loznica. Pored toga ćemo, očekujem da ćemo biti pri kraju sa Sremska Rača-Kuzmin, to je nekih 19 km. Tako kao što vidite, projekti se razvijaju i tu je naravno ministarstvo da kontroliše i da se bude u skladu sa ugovorom.